na Korzou. Iz drugačijeg ugla o urbanoj kulturi. Jesenji raspust u novembru u Kraljevim Čardacima. Posebne pogodnosti za porodice sa decom do 15 godina. Informacije i rezervacije na 034 352 922. Kraljevi Čardaci na Kopaoniku. Uživajte u letnjoj bašti i restoranu hotela Zelengora, jednog od najstarijih hotela u Srbiji sa tradicijom dugom 120 godina. Hotel Zelengora. Posle nedavnog renoviranja, gradska kafana Balkan ponovo radi. Uživajte u jelima ispod sača, vrhunskoj kuhinji i starogradskoj muzici, orkestra Kraguj, gradska kafana Balkan, stecište Boema. Svog današnjeg gosta bih mogla svakojako da najavim, da kažem da je lekar, profesor, psihoterapeut, motorista, bivši rektor, pa svašta bih mogla da kažem, ali znate kako ja volim ovu emisiju da počnem, da ja se šetam nekim pravim korzom, dakle da ja se šetam pravim korzom, samo neiskusni ne bi zapazili mog pratioca danas, ali bi ga žene sigurno primetile, jer su vazda neke lepotice bivale zaljubljene u njega. I sad vi možete, jednu od njih je i oženio uzgred, i sad vi možete o njemu da mislite šta god hoćete, ali nesporno je da je on vrlo harizmatičan, šarmantan, svestran, zanimljiv. I sa mnom danas u studiju moj drug, pre svega Mirko Rosić. Mirko, kako si? Pa super, posle ove najave, stvarno, što mi ne reče nešto do ovoga, prijedno 30 godina. Uo, ti kao nisi znao? Ne, zaista nisam, šala na stranu, nisam to znao, ali je činjenica da sam bio sa lepim devojkama, a najlepšu sam stvarno i oženio. Malo prije smo pričali, a i kažem ti da to moji gosti mnogo vole, a i ti se sećaš Korzoa. Kako ne? Pa, jer su i tada devojke trčale za tobom na Korzou. Ja bar to nisam pričao. Ili ti za njima ne. Malo, a? Boga mi, toga je bilo više. Bar mi se tako čini. Sećam se naravno Korzoa i to je, šta ja znam, možda mi sad u ovim godinama sve što je nekad bilo i što smo, što je deo naše mladosti, deluje nam kao mnogo lepše nego što je deo ove sadašnje mladosti i to valjda uvek tako biva. Pretpostavljam da je posljedica staračke ljubomore. Ali mislim da čak i nezavisno od toga, Korzo je bio nešto što je obeležilo naš život. Tu smo se sretali, pričali, nije bilo Facebooka. Korzo je bio Facebook. Ali je uživo bio kontakt ljudi i mislim da je svaki Kragujevčanin, moja generacija, pa plus minus mnogo generacija, mada je Korzo relativno brzo posle moje generacije prestao, nažalost, da postoji, mnogo lepih trenutaka doživeo baš na Korzou. A tvoje generacije zahvatili one faze diskoteka? Jest. To je krenulo sa Domom omladine Jojo, pa onda Pivnica, pa je bila jedna mala diskoteka. Gde je bila Pivnica? To je bilo u podrumu Paligorić. A da. U podrumu Poligore, pa onda pravni fakultet, pa je posle počelo malo po univerzitetima, ali ni to vreme, nažalost, nije dugo trajalo. I to je opet, bar mi se čini, iz ove moje staračke ljubomore, bilo nekako više produhovljeno, nežnije, suptilnije. Nismo ostali do ujutru, definitivno. I mislim da je možda samo zbog eto tog elementa to bilo nekako zdravije. Zato što ljudi prosto fiziološki bolje funkcionišu u nekim večernjim satima nego u nekim satima pred zorom. Jedno sam čekala da dođeš da bi nam ispričao nešto što do sada nismo spominjali, a nema boljeg od tebe. Malo o tom, sad ne znam koliko si ti bio u kafanskom životu, ali znam za tvoje prijateljstvo sa Grozdincem. To je bilo više od prijateljstva. Zoran je bio moj kum. Ali ne samo to, on me je očuvao. Moja baka koja je mene očuvala je u njenom komšiluku je živeo Zoran sa svojom majkom Grozdom i on se zato i zove Zoran Grozdinac. On je nekih 16-17 godina stariji od mene bio i baka mi je pričala da kad ona ode na pijac, recimo, ne smije nikom da me ostavi nego njemu.
pa me on čuvao u dvorištu dok se ona ne vrati iz pijaci. I nekako ja sam rastao uz Zorana Groznica. Tu sam naučio puno dobrih stvari. Mislim da će ga ljudi pamtiti po mnogo čemu. Možda će ga neki pamtiti po nekim manje pozitivnim stvarima. Većina, siguran sam, pamtit će ga po onom najlepše što je bilo u njegovom životu. On je bio mangup. Vole malo i da se potuče, ali je imao kodeks. I nikada te tuče nisu bile ni zle, ni svirepe, ni brutalne čak, ali su bile viteške. I taj viteški kodeks kaldrme kragujevačke je nešto što sam naučio Zorana Groznice i što mi, moram priznati, pomoglo puno u životu. Ne samo kad treba se koristiti, ne znam, fizička snaga, nego kad čovjek mora da koristi neke moralne principe. On se nije bavio previše nekakvom edukacijom nas mlađih, ali nam je prenosio neke interesantne stvari koje sam ja, recimo, zadržao za ceo život. To je upravo taj kodeks. Kaldrmaški, čaršijski, stari kragujevački, pun pravičnost. Ja sam verovao u tu neku pravičnost do svojih poznih godina i još uvek verujem. Kasnije smo postali veliki prijatelji, zaista, zaista, baš veliki prijatelji. I verovatno je on, uz jednog mog drugara Cveleta s kojim sam sedeo u klupi u gimnaziji, i dan danas smo veliki prijatelji, verovatno su njih dvojice najbolji prijatelji koje sam u životu imao. Kada smo bili mlađi, i ti i ja, bili smo zajedno na nekim žurkama. Jesmo, da. I kakaj, a koliko si ti imao tu kafansku fazu u svom životu? Pa uz Zorana je nemoguće nemati tu kafansku fazu, zaista. Najviše sam naravno voleo sa njim da izlazim. Mislim, ali... ja se nešto ne sjećam da nešto da si pio, bre, da si taj tip, nekako pa, mi ne ličiš. Dobro, baš mi je drago. Baš mi je drago, znači da sam znao da se ponašam. Ne, nego da ti kažem, stani, da. Oko tebe su toliko te neke lepotice se vijale vazda. Ajoj, nije da, to tako. Baš. Valjda ti nešto ne, nisi mogao ne. Sad da se opijaš. Da. Ili, mislim, samo bi lud muškarac se posvetio alkoholu, a ovamo tu harem žena trči sa... Pa pazi, nikad se u životu nisam napio do mere koja bi podrazumela neku incidentnu situaciju. To ne znači nisam bio u incidentnim situacijama, ali uglavnom sam bio u incidentnim situacijama čiji su uzročnici bili drugi ljudi. Vrlo retko je bilo kakav kafanski incident izbijao za stolom za kojim sam ja se. Ali si išao u kafanu? Ali išao sam puno, naravno. Recimo, Zoran, ja, nekih par godina pre nego što je umro, zvoni mi telefon i on me pita šta radiš sutra. Ja pitam suprugu, jel imamo nešto sutra? Nemamo ništa. I on kaže, odlično, kaže, ideš sa mnom u Apatin. U tom trenutku ja nemam pojma, uopšte ne razmišljam gde je Apatin, samo on ujutru dolazi, mi krećemo i vozimo se dugo. Ja kažem, čekaj, Zoki, pa mi idemo u onaj Apatin gore na granici. Kaže, da. Pa koliko mi ostajemo? Kaže, dva dana. A ja pri tome ništa nisam poneo. Od ta dva dana, recimo, to stvarno retko ko će poverovati, ali Zoran nije spavao jedan jedini minut. Jedan jedini minut. Ja sam otišao da odspavam, zategao sam ga na isto mesto, s njim nikako nisam mogao da držim korak ni u čemu, i u tom smislu zaista nisam bio bojem tog kalibra. Ali sam se družio sa bojemima tog kalibra i na neki način, ne znam da mi je bilo interesantno, nego sam prosto uvek bio frapiran tom izdržljivošću i lucidnošću. Ja, recimo, njega nisam nikada video da ne zna šta priča zato što je mnogo popio. A pio je mnogo. Uvek vidite da je malo zagrejan, da je više opušten, uvek mu je malo zamagljen pogled kad traje to tako dugo po 2-3 dana, ali uvek zna šta radi i zna šta priča. I uvek je mogao u punom tom pod znacima navoda pijanstvu da otpeva i to fantastično, kao da nije ništa popio. E, to me fasciniralo. Takvu vrstu boemstva sam voleo i cenio sam ljude koji su to tako znali. Ja nisam baš bio toliko vešt u tome, ali eto, pratio sam koliko sam mogao. Ste bili neku kafanu ovde omiljenu? Neko. Jel on inače peva u nekoj kafani? Ne, ovde u Kragujevcu ne. Jeste u mlađim danima, to je bila neka plava sala i tako, mislim, ali nikada nije baš imao da, neki aranžban koji je duže trajao u nekoj našoj kafani. Ja sam sa njim najčešće sedeo u zadnje vreme u Paligoriću. Sedeli smo i u Balkanu i u Srbiji, ali manje. Paligorić je bio, recimo, mesto gde smo zadnjih
možda deseta godina pred njegovu smrt, najčešće i najduže sedeli. Ali smo volili da odemo po malim kafanicama u okolini, da kažem seoski. To su bili provodi. Da, to je bilo uvek jako, jako, jako interesantno. Zašto tamo sretnete autentične ljude? Ljude koji nemaju iste brige koje vi imate, koji ne razmišljaju istim problemima, koji potpuno drugačije vide svet i koji pri tome misle vrlo precizno i vrlo jednostavno, ne komplikuju ništa. To me fasciniralo i Zoran je to volio. I uopšte, sad recimo kad sednem na motor, moje najbolje kratke vožnje, ne računajući ove klupske, duge i tako dalje, su upravo vožnje po okolnim malim selima. Obožavam recimo Zadruga, troje četvoro njih sede na onim basamcima. Piju pivo. Piju pivo i ja onda stanem sa njima, naručim jedno pivo, popijemo i ispričam se s ljudima koji inače ne poznajem. Većina se obično čudi. Pitaju me gde idem, kad im objasnim da ne idem nigde, da eto tako vozim. To je mi poprilično čudno, ali vrlo vešto izbjegavaju da komentarišu. Kad ja insistiram na komentaru, onda su to stvarno fantastični komentari, od kojih se smijem po tri dana posle takve jedne vožnje. Pre nego dođemo do tih motora, ajde da se vratimo malo na ovu medicinu. Meni se čini da si ti ona prva generacija, jel da? Jeste, ja sam prva generacija. I nešto, cijela bre ta tvoja generacija upisala medicinu, ili se meni to tako čini? A ne. Ali dosta vas, jel da? Interesantno, prva generacija, tačno nas je upisala. I kako si uopšte upisao, mislim, posle takvog jednog života i druženja? E, to stvarno jeste za mene još uvek i posle toliko vremena interesanta priča i ja se ponekad, još uvek, ponekad čudim kako je do svega toga došlo. Nas je upisalo 144 ukupno u prvoj generaciji. Nije bilo mnogo Kragujevčana. Ja mislim da se bilo ne više od desetak, recimo, toliko. Većina je bila van Kragujevca i to je bilo iznenađujuće. Ljudi vjerojatno ne znaju. Mi smo imali iz Zagreba, recimo, dvoje ili troje njih u prvoj generaciji. Iz cele tadašnje Jugoslavije praktično je bilo studenta. Koja je Mirko to godina? 70? To je 77. 77, da. 77. Ja sam, inače, pošto sam se bavio glumom, igrao sam i na maloj sceni Doma omladine, recimo, sećam se, Pendula je bio režiser jedne predstave, mi smo gostovali sa tom predstavom, pa ja mislim jedno desetak mesta i baš smo se lepo provodili. Posle sam u gimnaziji isto igrao u jednoj pozorišnoj predstavi u okviru nekog takmičenja srednjih škola. I mislim da smo čak pobedili na nekom nivou, ne sjećam se sad na kom, možda republičkom recimo, tako nešto. I ja sam hteo da upišem režiju. To je bila moja ideja. Ja sam sve vreme srednje škole bio potpuno ubeđen da ću upisati režiju. Uzgred sam čisto, ne znam ni sam zašto i kako, čitao Freud i Jung. To mi je bilo interesantno. Čak sam malo krio to, nisam baš smeo da kažem svim drugarima. Pa si se sad po stare dane setio da kažeš, da se setiš tog projekta. U to vreme sam krio, posle su znali, da. I otac me zamolio. Nikad u životu me ništa nije zamolio, bio vrlo strog. I onda mi je rekao, sine, ja te molim, nemoj to, šta god hoćeš drugo. I sad ja ne znam da li sam ja baš poslušao njega ili mi je to previše značilo zato što me on to zamolio, pa mi tako dao na važnosti. Uglavnom, ja sam odustao od pokušaja da upišem režiju, nisam ni pokušao. A onda u kratkom vremenskom periodu u kome sam morao da donesem odluku, odlučio se za medicinu zbog psihijatrije, misleći da ću se baviti psihijatrijom. Zato što mi je to bilo interesantno, stvarno sam mnogo čitao takvih knjiga i tako sam upisao medicinu. I onda sam se na drugoj godini zaljubio, doživio sam dve velike ljubavi. Jedna, sa nikako dve? Dve. Aha. Istovremeno. I obe su predivne. I obe su mi se ostvarili. Jedna je moja sadašnja supruga, naravno, a druga je fiziologija, predmet na kome sam danas profesor. Ne samo što si profesor na fiziologiji, ti si bio i rektor Kragujevačkog univerziteta i ti si taj, rekla bih, što si povukao nogu, pa sad ovi medicinari se ne skidaju iz te rektorske fotelje. Pa, šta znam, taj period mog života je neka moja ekskurzija u politiku. Pozicija rektora, bio sam i dekan na medicinskom fakultetu. Da, pre toga sam bio dekan, vreme, da. Jeste, je manje više posljedice tog mog bavljenja politikom u to vreme. Ja nisam nikad sebe, zaista iskreno sebe, nikad nisam video
ozbiljnije u tim vodama, ali sticajem nekih okolnosti, možda i malo romantičarski mojim mišljenjem u to, tada da mogu da učestvujem u promeni sveta, bar onog mikrosveta u kome živim. Naravno da sada više to ne mislim i sada vodim jednu drugu bitku da svet ne promeni mene, ta je teža, ali važnija, daleko važnija. Elem, tada sam mislio da mogu da menjam svet. Bio sam mlad i naivan, ali mi nije žao da ne ispadne, da me ljudi pogrešno ne shvate. Uopšte mi nije žao što sam u tome učestvovao, dao sam koliko sam mogao tome da dam, ali sebe tu nikad ozbiljno nisam video. Zaista nisam. To što sam povukao nogu pa sada ima nas, mislim da uopšte nije bitno sa kog fakulteta dolazi rektor. Zaista to ne bi trebalo. I ja sam inače protiv nekih ključeva, kakve smo imali u nekoj malo davnijoj prošlosti, da sada moramo da se menjamo, pa mora s jednog, pa s drugog fakulteta, pa onda mora muško, pa mora žensko, pa mora ovo, pa mora ono. To je glupost totalna. Mislim, nije važno ako jedan fakultet koji god to bio u jednom trenutku može da ponudi nešto kvalitetno univerzitetu i ako tu dolaze ljudi koji će nešto ozbiljno da urade, onda uopšte nije važno dakle dolaze. Ali priznaćeš, kad pogledamo mesta nekih direktora, rukovodilaca, šefova, nekako mi je ta rektorska pozicija onako najfinije to rukovodeće mesto, jel da? Prosto pa, je lepa pozicija u smislu, pretpostavljam da i tu ima mnogo problema, ali nekako dolaziš u kontakt sa nekim pametnim ljudima. Pa univerzitet je sam po sebi nesporno je pre svega da tu dolaziš u kontakt sa visokoobrazovnim ljudima, sa ljudima koji su profesionalci. Mislim, što ne znači uvek da je lako raditi sa njima, ali to čak suprotno, najčešće znači da je teže raditi sa njima, zato što su to izgrađene ličnosti koje uvek imaju svoje mišljenje. E sad, postoji jedna negativna strana toga, kad ljudi dosta dugo provedu u prvo jednoj profesiji koja je izuzetno cenjena, koja daje jedan socijalni status koji je prilično visok, onda oni zaista počinju da veruju da je svaki njihov stav apsolutno tačan i sujeta se onda diže na kup. Tako da je negativna strana toga što se radi sa ljudima koji s jedne strane jesu visoko obrazovani, vrhunski profesionalci u svojim oblastima, ali ubeđeni da znaju sve i imaju jako veliku sujetu. I tu treba biti zaista veoma veoma oprezan i sa vrlo ozbiljnim diplomatskim veštinama nastupati. S druge strane je rektorska pozicija prijatna zato što radite u okruženju mladih ljudi. Pogotovo od vremena kad smo mi uveli vrlo aktivno učešće studenata u raznim procesima odlučivanja, planiranja i na fakultetima i na univerzitetu. I to daje jednu nevratnu energiju. Bez obzira što je ta energija ponekad prejaka, što su emocije studenata, tih mladih ljudi ponekad prenaglašene, pa i tu morate da se bavite malo diplomatijom. Ali to smatram jednim lepim periodom u svom životu, pre svega zbog činjenice što mislim da smo u vremenu u kome sam ja bio rektor uspeli da zaista ozbiljne stvari promenimo na univerzitetu. A kad kažem ozbiljne, mislim pre svega na to da sada rektore slobodno biramo, da dekane slobodno biramo, ne postavlja ih više nikakav autoritet van visokog školstva iz sfere politike, nikakav ministar ili ne znam ko, nego zaista demokratski biramo te ljude. I to je, ja mislim, sasvim dovoljno za sve ono što sada može da bude dobro, zahvaljujući tome. Posle ćemo da napravimo jednu muzičku pauzu i onda ću da se vratim malo na tvoju karijeru i na sve to što ti još radiš, ali opet moram da te iskoristim kad su neki ljudi u pitanju, a ti ćeš toga da se setiš. Ja ne znam baš u kakvim si bili odnosima, ali čini mi se dobrim, jer smo opet i tu zajedno bili na jednoj žurci kod njega, ali volao bih da se podsjetimo Miše Kostića, koji je bio tvoj kolega na fiziologiji i zajedno ste radili i meni je jako drago što amfiteatar nosi ime. Nažalost, više bih voljela da je on živ nego što imamo amfiteatar koji nosi njegovo ime, ali tako je. Ali je zasigurno jedan od vrlo značajnih ljudi, ne samo medicinskog fakulteta, nego mislim i uopšte te naučne elite, ako
a smem da kažem jest, u našoj zemlji, jel da? Pa ja mislim da je on jedan od najznačajnijih ljudi, ne samo koje smo mi imali na našem fakultetu, na medicinskom fakultetu u Kragujevcu, nego koju uopšte medicina imala u tadašnjoj Jugoslaviji, ne sad u ovoj našoj maloj Srbiji. Miša Kostić je po svemu bio veoma, veoma poseban, zaista, izuzetno poseban. Mi smo bili veliki prijatelji i kolege. Miša Kostić je imao interesantan i vrlo dinamičan karakter. Biti prijatelj sa njim je podrazumevalo da morate pre svega da naučite jednu veštinu, a to je da se s njim svađate. Da. Ukoliko to ne naučite, šanse da budete prijatelj s Mišom Kostićem su svedene na nulu. Ja sam imao tu sreću da sam relativno brzo naučio tu veštinu svađanja sa Mišom Kostićem i mi smo se mnogo, mnogo svađali, ali smo stvarno bili veliki prijatelji, zaista veliki. Nije prolazio ni jedan važan porodični datum, od rođendana, slava, bilo koje proslave, moje ili njegove, da nismo bili i to među najvažnijim gostima, da tako kažem, ja kod njega ili on kod mene. Jeste, pa sećaš se kad je one silne stipendije dobio, uvek zaboravim da pogretove ili pravi ispraćaj u Nemačku, pa ispraćaj, jeste, pa da, kad i to su bile stvarno fantastična druženja u Cvetojevcu, jeste. Tako da je, ja kako prolazi vreme, sve više shvatam koliko je u stvari fiziologija u Kragujevcu, pre svega, onda mislim i medicina, pa i medicinska nauka izgubila njegovim odlaskom. On je otišao prerano, svojom voljom, svojom odlukom, nažalost, to je bilo nešto na što definitivno nije moglo da se utiče. Ako smo mi koji smo bili vrlo bliski s njim znali za to i pokušavali u meri u kojoj to tada bilo moguće, da s njim razgovaramo ili da ga ubeđujemo, ali Mišu Kostiću ubeđivati je Sizifov posao, da. I zaista pokazalo se, nažalost, bar u ovom segmentu, krajnje neuspešno. Meni je on bio neverovatan zato što sećaš se onako doteran, namirisan, onim modelima, kravatom, sve, a imala sam utisak da vi tamo, mislim vi sa fiziologije pogotovo, i tadašnji oni vaši asistenti koji su bili mladi, a sada već i sami profesori, da prosto spavate na institutima medicinskog fakulteta, ona centrifuga neka, to se sećam, koja se vrtala non stop, i znam da Miša tako kad ga vidiš, onako gospodin čovek koji je fenomenalno govorio jezike, putovao po svetu, dobio te stipendije, a onda mu dođe majka, donese onu pogaču, sir, kajmak, sve, i vi svi zasednete tamo. A mi smo živjeli na tom, živjeli smo na tom institutu. Hoću da kažem da je i taj, ne da nema više te vrste druženja, čini mi se, pa manje, nego ni tog, jel da ni posao se više tako ne radi. Ne. Mislim, možda i dobro, naravno, tehnologije su otišle, pa... Šta znam, mnogo se toga promenilo, mislim da se i sistem promenio. Sada je to... Nekako ste vi mnogo sebe davali, jel da? Da, mi smo uživali u tome. Mi smo stalno govorili, radili smo do duboko u noć eksperimente i to je nama bila igra. Prosto smo se igrali. To je, ja svoj posao u laboratoriji, a znam sigurno i Miša, nismo doživljavali kao posao, nego kao neku vrstu hobija koji nas jako ispunjava. Radove koje smo pisali, mi nismo pisali zbog nekih poena i bodova kojima nas kasnije unapređuju. Čak vam tada to nije faktički nije bilo ni trebalo, nisu absolutno ni bili uslovi, vi ste imali znači, mi to uopšte nismo morali da radimo. Ničim nismo bili primorani da napišemo rad u međunarodnom časopisu, niti je to bio neki uslov. Radili smo to zato što nam je to bilo interesantno. Nismo nikakav osjećaj kompetitivnosti međusobne, a i u široj toj tadašnjoj naučnoj zajednici imali međusobno. Naprotiv, to nam je bilo više druženje i interesantno istraživanje. Danas je malo drugačije i nisu samo krivi mladi ljudi koji sad, nego i sistem se promenio. Prosto sada morate da imate određen broj radova, određen broj bodova da biste napredovali i tako dalje. I samo to po sebi pretpostavljam da je određeni pritisak koji onda smanjuje spontanost i uživanje u tom radu. Mi taj problem nismo imali. Da ih ne krivimo baš sad, da ne budem baš previše starački ljubomoran, ali je činjenica da smo se mi družili. To su bile žurke. Eksperiment je recimo traje, onda mi u pauzi između dva eksperimenta, tačno, tetka Milica nam donese pogača njena čuvena sa kajmakom i sirom, pa to onda to smo svi jeli, pa svi smo jeli, da, onda je tu i druženje, pa boga mi neka pesmica, pa se malo popije, ne previše, naravno,
To je zaista bilo prelepo vreme. I ovo zaista sad ne pričam samo zato što se sećam nečeg iz svoje mladosti, nego i objektivno to tako bilo. Ne, jeste, zato sam i htjela da to spomenemo, da prosto mladim ljudima moguće da to izvuči nestvarno, ali zaista tako može da se bavi naukom i da se dobro ozbiljno, druži. Znači, vrlo ozbiljno da, se bavili naukom, da. Ali je Boga mi to zahtevalo i veliko odricanje s druge strane. Jeste, zaista danonoćno bili gore na institutu ili institutima, ne znam, u stvari. Na institutima, god. Ali da. Ajde da slušamo malo muziku, pa posle pričamo svašta toga, ima zanimljivog u tebi. Hvala. Yeah.
Jesenji raspust u novembru u Kraljevim Čardacima. Posebne pogodnosti za porodice sa decom do 15 godina. Informacije i rezervacije na 034 352 922. Kraljevi Čardaci na Kopaoniku. Uživajte u letnjoj bašti i restoranu hotela Zelengora, jednog od najstarijih hotela u Srbiji sa tradicijom dugom 120 godina. Hotel Zelengora. Posle nedavnog renoviranja, gradska kafana Balkan ponovo radi. Uživajte u jelima ispod sača, vrhunskoj kuhinji i starogradskoj muzici, orkestra Kraguj, gradska kafana Balkan, stecište Boema. Na Korzo, iz drugačijeg ugla o urbanoj kulturi. Slušali smo sad ove motore, Mirko. Da. A ti imaš jednog od njih? imam i dok sam slušao, mogu da ti kažem, sve vreme sam razmišljao, prođe leto, evo ide jesen, ne mogu više da se vozim. I baš sam onako tužan zbog toga. A odakle je ovaj, kako sad ta ljubav prema motorima? To nešto pod stare dane, a? Mislim, to si rešio da budeš frajer pod stare dane. Pustio pa kosu, stavio rep, kupio motor, obuko se onaj košnjak. Nije, to je ljubav, mogu reći, iz detinjstva. Recimo u to vreme kad sam ja bio dete, tu bilo je naravno malo motora. Za mene Pony Express tada bio motor i to veliki, ali recimo Zoran je vozio motor, nije imao svoj, jedno vreme je vozio, ne mogu se setiti da li je bio njegov ili je od nekog druga to koristio i vozio me na njemu. Ne znam baš da li odatle potiče ta moja ljubav prema motorima, ali u stvari ja sam davno, pre nekih 25, možda 20 godina, imao jedan mali motor. To je bio CTX 80 kubika i dolazio sam na fakultet sa tim motorom. Pa sam ga onda prodao i bila jedna pauza, pošto nisam bio u zemlji. A to je ono što je bio mnogo lep. Bio je prelep. Da, znam, da. A onda sam pre, sad ću da kažem, ovaj sada motor koji imam, kupio pre Suzuki. Sad vidim Suzuki, oldtimer je inače, jako je star. I to je cruiser motor, znači to nisu ovi moderni sa plastikom i to, on je sav od gvožđa. Baš jedan lepo oldtimer i on ide uz mene u krajnjoj liniji. Ne, sad. Njega sam kupio pre 10 godina ili 11, na primjer. Tako. I posle smo osnivali klub, jedan... Ti jesi u ovom motoklubu? Ja sam jedan od osnivača tog. Nas desetak je osnovalo taj klub. I vas ima sa raznih strana, koliko sam shvatila, niste samo odavde. Pa, uglavnom smo odavde. Imamo, recimo, jednog člana, ne znam, iz Jagodine, pa imamo iz Beograda, pa imamo članove koji žive u inostranstvu, recimo, iz Pariza imamo jednog člana, pa onda imamo, mi smo vrlo čudan klub. Nismo baš klasičan, arhaičan bajkerski klub, nego smo vrlo organizovan motoklub. Šta to znači? To znači, recimo, između ostalog, da smo institucionalno formiran, imamo statut, imamo pravilnike, imamo sučasti. Vi se ozbiljno igrate? Veoma ozbiljno, zaista veoma ozbiljno. E sad to... Stani, a šta radi sud časti? Sud časti je predviđen za da rešava sporove u klubu. Uglavnom lično. Kad se posvađate ili... Recimo da. Aha, da. Stvarno? Kad neko nekom nešto ozbiljno zameri. Mi imamo kumove, u naš klub nije tako lako ući. Procedura je ne samo komplikovana, nego i dugotrajna. Da bi neko postao punopravni član motokluba Smakom, prvo mora da bude kandidat za prijatelje kluba. Pa onda mora 2 godine da bude prijatelj kluba. On mora da ima 2 kuma koji odgovaraju za njega i kad ga biramo, moramo da ga biramo tajnim glasanjem i jednoglasno. E, Mirko! Da. To je vrozno. To slušaj, onda ste vi podkupljivi, podmitljivi, nemoš ne, to na regularan način. Ali niko ne ostvaruje nikakav interes, tu vašim interesu drugim. To vas potplaćaju da uđu u članstvo, pa nemoš to normalnim putem, ajde, mnogo ste rigorozni. Jesmo, prilično smo rigorozni. Što ti kažem, lakše je upisati ovaj fakultet kod tebe izvršiti nego ući u motoklub Smak, ako se nije stvarila. Boga mi, nisi daleko od istine, ti kažem, nisi daleko. Dobro, dešavalo nam se, naravno, da neko ne prođe, ali uglavnom smo do sada bili bar dovoljno oprezni da ne napravimo neku veliku grešku. I stvarno su svi ljudi koji su sada u klubu relativno dobro provereni, pre svega u smislu da na pravi način doživljavaju druženje. Sajim da ti vidim, pošto ja ozim jugo kabrioleta, to ti dođe nešto ko motor na 4 točka. Da. Čak
ja za vas dođem kao mopedić neki po da. Snazi, jer mogu ja da budem neki polučlan, da krenem sad da se kandidujem, pa onda makar ono kad idete na neka putovanja, ja da vam budem kao pratinja, znaš. Da, vidi, kao jedan od osnivača kluba i član veća staraca, to je vrhovno, stvarno to je vrhovno telo kluba. Učinit ću sve da te protežiram kao punopravnog člana bez ove procedure. Mnogo ti hvala, bojim se samo da po mojim godinama ću ja da uđem preko tebe u to veće starac. Daleko si ti od toga. E, a gde ovi putujete? Svake godine imamo jednu veliku klubsku vožnju. I one, koliko puta godišnje idete? Da? Ta klubska vožnja koja je obavezna za sve članove i koja traje prilike 7 do 8 dana, je jedan put godišnji, ali veoma često se vozi. Ona je obavezna i ona je nešto što se pa obično ide... Menjate destinacije ili... Recimo, bili smo u Albaniji. Dobro, to znam. Sveta to Gora. Transfagrašan tamo Rumunija, preko Bugarske smo išli. I to su obično ture koje su, pa recimo, 2-2,5 hiljade kilometara. Tako otprilike. To nije ni pretjerano dugačko, ali nije ni kratka tura. Znam, gledala sam bila je reportaža baš sa te ture u Albaniji. Meni je to bilo beskreno zanimljivo, ja sam letovala u Albaniji, tako da... Da, svadno. Letovala u Albaniji, dve godine je bila. Prošli smo baš kroz Elbasan ovde gde je bila jeste utakmica. Jeste ovde, da, vi ste išli s te strane, jeste, da, jeste. Da, da. Išli smo preko Makedonije. Da, ušli ste na Bitelj, da. E, a reci mi to je malo skupa zanimacija, jel da? Pa, evo sad ću ti kažem... Zanima me ovako, koliko je to skupa zanimacija, a mislim da jeste poprilično, i koliko se vama i zašto dešavaju neki kvarovi? Bar ja kad sam gledala tu reportažu, mislim, pazi, motor ti je ko automobil, ti automobilom ideš, na primjer, na more, mislim, ne desi ti se kvar. Zašto se vama dešavaju ti kvarovi? Pa nisu... Možda postavljam glupo pitanje. Da, ne, nije, ali nisu nam se... Objektivno nam se nisu dešavali neki ozbiljniji kvarovi. Tu i tamo nešto sitno se desi. Većinu toga mi sami rešimo, uvijek ima tu mlađih ovih dječaka koji stvarno znaju da rade mehaničarske poslove bez ikakvih problema, nikad neki preterano veliki krupan kvar i hvala Bogu, da. Ni neka nesreća, ne daj Bože, nije bila, neki mali sitan pad, ali to ništa posebno ne znači. Ja sad, pitala si me da li je skupo, pa moram da ti kažem da je to, kada bih to radio bez kluba i kolima, to bi bilo verovatno 3-4 puta skuplje. Zašto? Mi imamo članarinu, neku godišnju članarinu, koju skupujemo, u stvari te pare štedimo da koristimo za vožnju. Motori generalno relativno manje troše od automobila. A pri tome naša prenoćišta su ili takva da plaćamo vrlo malo, ili, što nam se izuzetno često dešava, tako da ne plaćamo ništa. Zato što se srećemo sa prijateljima bajkerima, tu postoji neverovatna solidarnost bajkerskih klubova. E, prekidate sad, to sam zapravo htjela da kažem, vi ste mi nekako vrlo onako bajkeri uopšte, znači ne samo vi ovde, vrlo ste mi onako jedinstveni, nekako da. Se držite yes. i super mi je što razbijate onu famu kako ste vi, znaš, onako snažni neki momci koji jurcaju tim motorima, u stvari vi ste super jedni likovi koji vozite. Mi se samo dobro družimo. Da, vi se super dobro družite. Dobro se družimo, dobro se zezemo. I delujete super moćno onako kad pa, se dobro, pojavite, da, meni to je to fenomenalna slika. Dobro, to jeste lepo. Da, vrlo smo povezani. Dakle, najčešće nam se dešava, evo, posljednja vožnja, na primjer, bila je preko Sarajeva, pa smo onda išli preko Mostara, dole do Crne Gore. Na dva ili tri mjesta nas su sačekali prijatelji, bajkeri iz nekog kluba i organizovali nam sve. Recimo, prenoćište, klopu. Tako da, u stvari, to ispadne ekstremno jeftino. Vrlo jeftino. Mnogo, mnogo jeftinije nego da istu tu turu napravimo kolima pojedinačno. Zapravo je veće zadovoljstvo nego materijalno. A da ne govorimo o tome, da ne govorimo o tome. Tu su uvek žurke, dobri provodi. Mi nismo klub koji previše posećuje, osim kad moramo iz neke vrste obaveze i poštovanja prema drugim klubovima, klasične bajkerske skupove. Budemo na nekoliko, ali nije nam to prioritet. Mi više volimo da se družimo neposredno sa ljudima iz jednog grada, sa jednim klubom, na proputovanju, onda oni dolaze kod nas, na našim žurkama, pa ja ne znam, bude verovatno iz 10 gradova. Pa jeste, evo, skoro smo bili skoro smo bili tamo u Kniću. Da, u kojoj tamo peva i super je bilo. Dakle, tu je bilo dobra svirka, dobro. Da, iz svih krajeva
nekadašnje države. Pričala bih ja o motorima IHH, ali moram da spomenem, mada bih to više volila s tobom nasamo, jer sam ti onako super pacijent. Kako si sad pod te što ti kažeš stare dane, a ja ne mislim da si ti u tim starim danima, imaš ti još dosta da guraš dotle. Pa dobro, vidit ćemo, da. A mislim zapravo i da si dao odgovor, da li je ta tvoja ljubav i zainteresovanost ka Freudu, Jungu i ostalim prijateljima, da, dovela sada do psihoterapeutskog posla kojim si rešio eto sada da se baviš? Pa prvo moram da ti kažem da ja sam jako dugo zaista radio isključivo istraživački deo na fiziologiji i ovde i u zemlji i nekako kad prođe neko vreme, svaki posao, makoliko bio interesantan, prosto malo se čovjek zasiti. Drugo, to je posao koji traži previše odricanja i ja sam već došao u neke godine u kojima nisam mogao sebi da priuštim više toliko mnogo rada, ostajanju u laboratoriji po celu noć i tako dalje. Prepustio sam to mlađim ljudima i dobio slobodno vreme. Moji saradnici koji su u mojoj laboratoriji radili su postali umeđu vremenu potpuno samostalni, mogu da rade i bolje od mene. I prosto ja sam dobio jedno slobodno vreme i onda sam se vratio toj mojoj prvoj ljubavi. Bilo je kasno, tada upisujem nešto psihijatriju, specijalizacije i tako dalje, ali se pojavila jedna fantastična mogućnost da preko Psihopolis instituta je organizovana edukacija, bila iz transakcionalne analize. I ja sam to upisao, misleći pre svega da popunim malo slobodnog vremena, da zadovoljim svoju znatiželju i tu neku staru ljubav i da se prosto edukativno i samo za sebe bavim tim. Ali je to pre svega zbog činjenice da je dobro organizovano bilo, da je puno bilo obaveza tu preraslo u nešto mnogo ozbiljnije. I to je počelo pre 4-5 godina. Hajde, množili su se pacijenti umeđu vremena. To tek u posljednjih možda godinu dana. Da, u posljednjih godinu dana. I u radu, interesantan je inače rad, to je grupa od nas desetak, gde mi imamo takozvane lične radove, pomažemo jedni drugima da rešimo neke naše dileme, konflikte unutrašnje koje imamo i tako dalje. I prosto se to, eto, spontano dogodilo. I sada zaista uživam u tome. Izuzetno mnogo. Jel misliš da nam ima pomoć? Pa ja mislim da se psihoterapija, mislim, to je jedna mala predrasuda, ja naravno znam da se ti šališ, ali ja ću morati da budem ozbiljen ovde, zato što postoji jedna ozbiljna predrasuda na ovim prostorima, neću reći u Srbiji, mislim da je to mnogo šire, možda na Balkanu recimo, da je odlazak od psihoterapeuta ili u neko psihološko savjetovanje rezervisan samo za ozbiljno bolesne ljude. Ali u svijetu je to, potpuno normalno, svako ima svoj prizor i psihoterapeuta. Tu se radi, pre svega tu se radi sa ljudima koji su, strogo uzevši medicinski gledano, zdravi ljudi, ali koji, kao i svi, mi imaju određene probleme. Ne postoji neko ko može da reši sve samostalno i da pri tome u svim tim životnim frustracijama ostane potpuno netaknut. Stani, ti misliš da nije to malo fincera i to što mi gledamo kao po zapadu, sad svako ima svog psihoterapeuta, da je zaista potrebno? Evo zašto mislim da nije, zato što postoji još uvek na ovim prostorima neka vrsta stigme. Ljudi kriju da dolaze na psihoterapiju, tako da je to daleko od fenseraja. Naprotiv, mislim da je potpuno suprotno. Niko nije spreman da otvoreno kaže da ima određene probleme zbog kojih mora da ide u psihološko savjetovanje. Bračno savjetovanje, na primjer, je nešto što će mali broj partnera koji idu na bračno savjetovanje prvo obelodaniti kao nešto što je normalno, to će kriti pre svega, a pri tome mislim da ogromna većina ljudi koja recimo, kojima treba recimo savjetovanje, kao što je bračno savjetovanje, ima problem da jedan od partnera to apsolutno odbija. Tako da još uvek nije fenseraj. Nažalost, mislim, nije malo, ja uvijek kažem da meni treba mnogo vremena za neke goste, ali vratit ću ti sad na tvoju karijeru i setila sam se da si boravio u Londonu i živao si tamo neko vreme, jel da? Da. Vratio si se ovde. Jel se pokajao? Jer zapravo, ja to pitam sve svoje goste.
Koliko misliš da bi ti život negde drugde bio ispunjeniji i bolji, mada ja mislim da je tvoj život poprilično ispunjen, da čovjek sam sebi pravi... Da, definitivno. Kako da ti kažem, čini mi se da bi ti tako živao i u Londonu i bilo gde. To ne znam, da. Da bi imao ta svoje interesovanje, vjerovatno bi se trudio da ispuniš svoj život, možda ne motorima i nečim drugima, ali bi našao nešto treće. Ali me zanima da li si ti zadovoljan što si ostao u Kragujevcu i koliko misliš da si mogao ili prosto čovjek ima neke prijatelje i neku vezu i zadovoljan je svojim malim životom i ovdje. Pa ja sam proveo sa porodicom godinu dana u Londonu, ali prije toga sam u stvari nekih 7-8 godina svake godine bio po 2-3 mjeseca tamo i oni su, kolege moji iz Londona su dolazili ovdje. To je trajalo jako dugo, mi smo imali zajedničke projekte i onda smo dobili jedan jako veliki istraživački projekat tamo, ja sam vodio taj projekat i tako sam otišao sa celom porodicom tamo, deca su mi išla tamo u školu. Dobio sam radnu dozvolu, dobio sam nov projekat, izabrali su me za počasnog predavača i nudili mi posao na tom fakultetu St. Thomas's u Londonu i ja sam bio u strašnoj dilemi, da li da se vratim ili ne. Sećam se, supruga i ja smo, Boga mi, jedno par mjeseci ozbiljne razgovore vodili na tu temu i onda nam je prosto prekipelo. To su odluke vrlo nezgodne u životu. Kakvu god odluku da donesete, kajaćete se, tu nema nikakve dileme. Da, mi smo znali već tada da ukoliko odlučimo da ostanemo, svaki problem tamo bi nam delovao kao greška što smo ostali. I vjerojatno bismo rekli što da smo sad u Srbiji, to bi bolje bilo i funkcionalno. Ili znali smo kad dođemo ovdje da će svaki problem ovdje biti, evo šta nam je trebalo da se vratimo. Dakle, to je takva odluka gdje unaprijed znate da kakvu god da donesete, sigurno ćete se kajati. I mi smo, mislim, na našu sreću odlučili da kakvu god odluku donesemo, da se uopšte ne kajemo. I da više o tome nikad ne razgovaramo. I to je stvarno tako i bilo. A jedan od ozbiljnih razloga našeg povratka je, recimo, jedna noć u Londonu, dva sata ujutru. Tada je kafana u kojoj smo zaista mnogo vremena provodili bila Lađa Francuska. Suvlasnik je bio moj drug, najbolji prijatelj Cvele, koga sam, mislim, već pomenuo, i Zoran Grozinić je bio apsolutno deo inventara u toj kafani. Dva ujutru zvoni telefon, ja se javljam, čujem muziku, naravno iz te kafane, naručujem pesmu, a oni razbijaju čašu o telefonsku slušalicu i meni pođu suze na oči. Ustane moja supruga, pogleda, kaže, jel deda umro? Ja kažem, nije niko umro, zovu me moji prijatelji. I posle toga ona kaže meni, znaš, ajmo mi lepo se spakujemo i da se vratimo za Srbiju. Nikad se nisam pokajao, kao što se sigurno ne bih pokajao ni da sam ostao, baš zbog tog saznanja da je to odluka koju predstoji potencijalno kajanje, ali sam zaista proveo fantastično vreme i puno životnog iskustva imam iz tog perioda. Što se nas tiče, bolje što si ti ovde. Hvala. Nemoj da patiš za tim Londonom, mi ćemo ovde da ti nadoknadimo, ako već nismo sve... Vrlo ste uspešni. I više čari od Londonski. Za sada ste vrlo uspešni. To ti kažem. Ajde, sad nam na kraju otkrij tu tajnu. Koju? Mislim, pa kad te čovjek, brate, ovako pogledao, ne bi te ni primetio kako te lepotice trče za tobom i zbog čega, šta im radiš. Priznaj nam. Ne znam, ali jedna me stigla. Jet. Pre 35 godina. Pa slušaj, jedna po jedna, što bi se reklo, ali tebi je ta jedna sasvim dovoljna. Da. I srećom te stigla. Jeste, zato tako. Što si je ti onda namamio, pa nam je i ona ostala u Kragujevcu. Da, bome, baš tako. Jeste, da. Mirko, mnogo ti hvala što hvala si tebi na pozivu, danas... uvijek je lepo družiti se s tobom. Hvala ti i hvala ti što si vi ovde i što se družimo. Hvala. I nastavi da uživaš u svemu tome. Mene, eto, sa vama u Moto klubu, biće nam zadovoljstvo čim prije vi me zovite. Super. A eto, meni na kanabetu kod tebe. I to mi dođeš. Hvala ti puno, a vi nas slušajte i sljedećeg utorka. Volite ovaj grad kao što ga i mi volimo i ne dajte da bude provincija.